Ja mislim da jeste. Upravo zbog tima ljudi koji radi ovde I koji se svakodnevno trudi da maksimalno iz svake namirnice izvuče ono najbolje I mogu onako slobodno da tvrdim da je mesto kome treba verovati I mesto gde kvalitet nema kompromisa. Znamo ko je bio Magellan. Kada njegova ekspedicija krenula na već nepoznati kontinent, znamo da se većina brodova nije ni vratila u Evropu, ali par brodova koji su se vratili su doneli razne začine iz Amerike I možemo da kažemo da je od tada počela da se menja gastronomska slika Evrope. Isto tako smatramo da ovaj restoran utiče I uticaće da se menja gastronomska slika ne samo Beograda, već I Srbije primjenom različitih začina. Restoran je u Mišelinovom vodiču. Možemo da kažemo da je to veliki motiv za dalji rad I imamo velike ambicije da kažemo da budemo restoran koji će, jedan od prvih restorana koji će I dobiti tu čuvenu Mišelinovu zvezdicu. A opet želeo bih da napomenem da te zvezdice jesu bitne, ali nama su svakako mnogo bitniji naši zadovoljni gosti koji svakodnevno dolaze u naš restoran. Upravo ovaj restoran želi da razbije te predrasude. Magellan nije samo za odabrano društvo, želimo upravo da dopremo I do širokih narodnih masa I da kažemo da je visoka gastronomija se u stvari zasniva na kvalitetnim namirnicama koji ne moraju da budu skupe I one treba da budu pristupačne svim ljudima. Možemo da kažemo da u ovom poslu je zaista potrebno puno različitih kockica da se sklopi. Počev od kvalitetne sirovine, kvalitetne pripreme, kvalitetne usluge, dobrog ambijenta, kvalitetnog enterijera. Da kažemo, to je niz nekih kockica koji treba da se stave na jedno mesto da bi jedan objekat I jedan restoran činili onako upotpunim. Naravno, pre svega toga I na kraju svega toga dolazi dobra energija, koja je najbitnija. Pa možemo da to uporedimo sa jednim fudbalskim timom. Jedan pojedinac ne može ništa da uradi. Često, naravno, je zvezda onaj ko da go, ali znamo da iza toga stoji ozbiljan rad celog tima ljudi. Počev od ljudi koji rade nabavku do ljudi koji peru suđe u kuhinji, šefove tima, kuvara, poslastičara, konobara, someljera. Svi funkcionišu zaista kao jedan tim I to je ključ uspeha, upravo timski rad. Restoran Magellan svoj jelovnik prilagođava godišnjim dobima, to jest pristupačnosti svežih sezonskih namirnica. Upravo tako I menjamo jelovnik minimum 3 do 4 puta godišnje, u zavisnosti od toga koje su nam sezonske namirnice tad dostupne. Tako da tim ljudi, pa mogu da kažem, bukvalno svakodnevno radi na pripremi novih jela I da je to, da kažemo, jedna igra koja nema kraja. Jako je bitna, naravno, prvo ljubav za svaki posao, pogotovo za ovaj moj poziv. Da volite ono što radite I potrebno je zaista puno odricanja. I što ranije mladi kuvari krenu da se profesionalno bave ovim, zaista da deo nekog svog slobodnog vremena usmere ka profesionalnom, to će im kasnije biti lakše. Samo rad. Mogu da to nazovem jednom vrstom zanata koji morate da kradete, neće niko da vam baš onako servira sve I da vam da, nego morate da se trudite I da grabite što više. Trendovima se ne treba prilagođavati, ali ih treba pratiti. To je jako bitno, ostati u toku kao I u svim drugim granama, tako I u gastronomiji. Pratiti trendove, ali uvek ostati negde svoj I ne zaboraviti odakle si I prosto ostaviti tu autentičnost. Prvenstveno, ajde mogu da kažem ovog našeg podnevlja koji ima zaista kvalitetne sirovine, kvalitetne namirnice. Opet, mi smo kao narod gostoljubivi, volimo da dočekamo, volimo da ugostimo, tako da treba da pratimo trendove, ali da ostanemo svakako svoj. Ja volim sve da jedem. Ljubitelj sam testa, volim da jedem testenine, volim da jedem hleb, ali opet često se vratim na ono što je nekad moja baka pripremala, pa često negde te ukuse znam da spoznam I tome se onako često vraćam I to zaista volim. Da pojedem na to, donekle vraćam u to neko bezbrižno detinjstvo kada su nam tu hranu pripremale naše majke ili bake.